Sad! Pa majmune, ko ti dade dozvolu? Si vidio, Mikice? Si vidio, ti Englezi, bre, to sve naopako. To sve naopako. Naopako voze, naopako igraju. Duge lopte, to sve naopako. Jebo vas, Vokso! Gotovo. Gazda, hoćete vi da zovete Maju? Evo ga, ajde! Ajde, šta radiš, bre? Pa prazan go! Gazda. Prazan go, još 5 minuta imaš da ga uguraš. Gazda, Maja je rekla hitno je treba auto, pa ja mogu da odem da je pozovem. Evo, faul. Pa dobro, možete i vi, kako hoćete. Šta je, Mikice? Brkoviti plavi, a? Pa, gde si našao moju Maju da ti se sviđa, a? Pored toliko devojaka u komšiluku. Pa jel imaš onu pavicu što sadi baš tu pored? Evo kako te gleda dok sadi Arpadžik. Pa dobra ila od preko puta, a? Šta vam? Pa je Ludovica. Pa kraća noga, pa. E? Ti zapeo Maja, pa Maja. Pa nije da se meni Maja sviđa, ona je meni, znate... Šta je, Maja ružna, jel? Ne, ona je... Jako je lepa je jako, mislim, nije meni... Pa idiot je jedan, bre! Pa probaš ju prazan gol! Pa jel vidiš da će u grob da me otvaraju? Sve mi je došlo da si njih...